Da. Pa to su isto, to su napravili u Las Vegasu. Isto. Hotel se zove Venetian. Evo, Bojane, zapamti, hotel se zove Venetian. Pa ćeš videti ovo, zapamti. Kaže, Bojan, tu je živela, tu su živeli doge. Doge su bili kraljevi, dođe. Dođi. Oni su bili kraljevi u Veneciji. I tu su živeli. Jebote, ovo je Venecija ogroman. I ovo je Venecija ogromno, Bojane. Ali koji grad, huge, ne možeš... Dumrem, mislim da to je malo.